也不爱。E vozra svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Age Zeljudi, još jedan epizod u Crazy Oktobru. Svaki dan govorimo, znači dva klipa. Samo jako Mordekaiser je na redu, tako da igramo Mordekaiser u džungli. Igrao sam ga ranije, tako da znam šta radim, znam kako da god igram i znam još bolje kako da pobedim game. Ako niste gledali posljednje epizode, ne znam zašto niste, ali upali smo u Diamond. I da, prošle epizode nije prošlo tako slavno, s obzirom da smo izgubili, igrali smo Morganu. Jako tužna pričica, zaista mi je žao što sam izgubio game, tako da evo ga game ovdje. I Rune Master iz ovaj game, igramo Morda, kao što znate, sa Conquerorom, ja sam spreman da gazim nazad, spremni vi, tako da hajde odmah da ulazim u taj game i da krenemo da gazimo. Startujemo red buff sa Lishom. Kad igrate Morda, ljudi, jako vam je bitno da se nafarmujete. 6. level, ogroman power spike, odličan je Mordekaiser protiv Xena, ja mislim. S obzirom na kasnije na njega bi trebalo dobijem 1-1 keca. Imaju malo problematične ove heroje kao što su Caitlyn, Yana, Vlad, što mogu da me kajtu, ali mislim da neće biti problem jer znate da sam doktor. Znate kako igram već ovu igricu, tako da legano. Čistimo red, čistimo goleme, čistimo raptore, mnogo čest petting. Koji radim jako čest petting. Iz prostog razloga što je taj petting jedan od najboljih ubedljivo, zato što si jedino tako dobija iz 3 kampa 3. level. Tako da, mogu da bacim mali speed up, onda ćemo uđim u game, ja ću im ispratim neke stvarčice. Šta se zbiva, šta ima novo, kad će da se napravi konačno animacije za patrone i tako to i tako to. Znači, krenut ću opet da se imam malo redovnije, s obzirom da idem na more, 16. dobro, tako da evo ga speed up, pričamo posle o tome. Probi da rankom mid zapravo, dobar speed up, 30 sekund. Baci mu je! Rada sam ga vratio sa toga. Brate, koliko je loš ovaj Velkoz. Velkoze, ruke nemaš, Veljo! To treba bude tako frikilo za nas ljudi inače. A on još izgubio i barijeru i flash. Saks! Ne veze, vraćamo se na speed up s obzirom na ono. Ovi ljudi, bože, eksponencijalno su sve gori i gori. 100%. Ja dolazim iza njih, molim vas. Au, trešo. Okej, nice. Mislite da je umro i ovaj, brate, u depresiji, pa vidio. Šta se dešava, ljudi, game za game-om? Ja kao da igram sa ljudima koji nemaju ruke. Majke mi. Ja ne znam ljudi, ovo iz game u game sve gore. Ozbiljno, ja se ne zajebam. Imamo back. Ok, nafarmovali smo se, uzeli smo neke iteme. Legano smo se namjestili da budemo dobri u ovom game-u. Fali nam markice za celog jungle itema, tako da... Bolje ipak da uzmemo ovako. Ono je bolji, bye. Imamo 6 level, tako da sad Xena ako navatam ubijem ga na... Keca. Urgot, brat. 5. level, potpuno. More ganks, samo more ganks. Ajde, probamo navratam ovdje Xena, ali ako ostane onda pušuje sve ovo. Na keca bi trebalo da mogu da stignu. Ali sad šta je bilo, trebalo sam da gubim na keca. Imao smite. Ajde, probamo da ga izbitamo. Tu i da ga izbitamo. Usro sam ga bre, dođi na 3-0 double aima bre. Pa, pa, pa. Kako smo ga izbucali u glavu. Ali sam se ishilovo, ljudi. Ne, što smo veće divizije, ljudi, ja se više nerviram i više se cijam oko gameova. Hoću ljudjom u taj diamond. Ja dajmo, hoću ljudjom u taj challenger sa jungle i duzijem. Biće jako, jako teško, odmah vam kažem. Tačno smo na polovini, ovo je 74. epizoda, a ima 145 heroja za sada, ako se ne varamo u ovu. Velja odigrao dobro, divno čudo. Ko bi rekao da je Velja odigrao dobro. Ok, aj pravamo da rankujemo bot.
Imat ćemo ult, imamo boots. Ja ih na keca dobijem 1 na 2, tako da... Baš na keca dobijem 1 na 2. Još je ovo Kate primila zilion šete. O, nisam treba njega dobiti, treba sam imati Kate. And we're flying. Da sam Kate. Da što ne bi mogao da skupi da nazva. Šta radim ja, brate, mislim sam da nije dovoljno blizu da mogu tad izbitam. Da se ismajtam na ovome, da dobijem dovoljno ovdje shield i onda da ga izbitam da gubim. Ali nisam imao ni shield na vrijeme, nisam dovoljno bio ni blizu krabe, nisam stigao pokupiti još ovih. Uff. Koja frka panika, brate, intuju svi živi, što najgore intem i ja. I pala nam je bot kula 11 minuta. Biće zajeban game, ljudi, bit će jako, jako zajeban game. Ja verujem da mogu da ga iznesem. Dosta mi koštala ova greška što nisam mogu to okejtiti zapravo. Jer ako bi Jana pokušala da je spasi, ja sam i Jana bi pala verovatno. Ja mogu sa tumtom lagano da idem da se bijem 1-2. Samo da ne probam. Double kill za double aim-a bre, pa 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 pa! Rešavaj majmune bre, samo jako, samo jako udri. Kako sam ih nasankao, a? Još sam dva put vrdi sa double-e prebrzo, ali smo ih nasankali. Kad bi mogu i ovog da ubijem. Ima šta dao? Nema, ali kill je kill. Ako navatamo i njega, ljudi, bit ćemo baš na konju. Radim se da li da bacim dva put double-e. Neću, to je double-e za shield protiv njega. Ide pod kule da se ubije. Neću ubije. Ali imam i njega. Pam bre, sedi dole. Sedi dole, ljudi, imat ćemo item. Uskoro. Mogu ovo da uradim na kec. Kjerali nam dosta dobro. Dobro po nas što ne zna ova Caitlyn osnovne rotacije. Znači ona je mogla sa bot kule da odim da uzima top kulu. Splitove i tu da nas onako baš usere. Ali izgleda da lik ne zna, tako da je lagano, lagano. Lik se ne kreće, ova kraba se ne kreće isto. Topi nam. Da, ako niste ljudi, opalite taj like, idemo dva soma lajkova po svakom. Jungle Lead to Zero, Crazy October grmi. Evo ga ponovo schedule. Da vidite šta kad izlazi, uskoro kreće i novi schedule. I nova nedelja, novi challenge. A do tada mi grmimo sa Mordekaiserom u tungu, idemo back, imamo item, sada sam mnogo, mnogo jak, mnogo sam. Ali zato mi odbijaju ovdje mi. Okej, neće govuta, mislim da imam bez govuta. Sad jedno imam prima flash, onda ga nema, ali pošto nema. Sedi bre. Baci Heralda na top. Bacit ćemo Heralda. Jer ako dođe tipa Jana i Caitlyn, ako ultujem Caitlyn sa flashom, sigurno ju ubijam. A mili heroje isto mogu lagano da sjebem, tako da probam ja ako dođu svih četvorica, ubit ću jednog, ali vidim sina na bot. Okej, ja mislim da mogu. Što je ovo, Vladimir? Okej. Okej. Ne, tačno, tako blizu, tako blizu, tako daleko, Caitlyn imala flash, da sam dobio double, okrenuo se, shotao bi nju. Smor, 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 okej. Okej, trebalo bi da probam da utam Caitlyn. Double. Još jedan basic. Nice. Idemo bre.
Dobili smo dva velika shoutouta, ja slavio 500 golova za ovu Caitlyn. Ovo je do jaja ljudi, 500 golova smo dobili za Caitlyn. Ja radim insane štetu. Protobert na Rylaid da mogu da srolujem instant je mnogo dobro, ali bit će mnogo napet game. Znači bit će tako, onako, napeto, jer Caitlyn Jana će mnogo da me outrange i da me onako kajtuju. Ali brat, ja verujem u sebe, verujte vi u brata, palite like ako niste. Ljudi, lagano, grmi se jako, mislim da ćemo uspjeti po prvi put i nadam se da hoćemo. Tokom Crazy Oktobra da imamo milion pregleda u jednom mesecu, tako da svaki dan dva klipa, znate kako ide, mora da se uđe, ja ne znam koliko, mora da se računam iskreno koliko vinova mi treba da uđemo u Master i koliko da krenemo ka Challengeru. Za Master bi mora da se računam, ali negde mislim da je 7, 14, 21, mislim da je 28 da bi ušao u Master, ili 30 vinova, gore dole. Čije, koliko mi gubi tim. Lik je 0-9. Ruke nema. Ne znam, ceo tim je ono... Ne da božu nikoga. Usel svakako. No, mid kula nam znači dosta, iskreno. On je mene legit ubio. Ja ne mogu da verujem. On je meni uradio 2300 damage-a. Aaaa, brate, što on ima od itema? Pregori nema neke iteme i dalje, nego jednostavno, ja nisam imao double-ve. Au, brate, a iskreno, Xin nije dobar. Xin je dobar u takvom duelu sa Red Smite-om. Ništa, ajde probamo da se grbišemo na midi da vidimo kako će izgleda fight. Stvarno, Alexo. Okej, on je legit bacio trap na mene, savršeno. Ne, ne možemo da dobijemo ovaj game. Caitlyn, Jana igraju 17.000 puta bolje od Thresha Vayne. Ja, ovo je nevjerovatno. Znači, ovi likovi kao da su ne diviziju, nego dva tira veći. Razlika nevjerovatna. Znači, ja duže nisam vidio razliku u skill levelu. Brat. Drugi game za redom, imam botlane koji ruke nema. Znači ja ne znam, pišite, hoću sve u komentarima da vidite, one take-ujem uvek. Sve hoću da svi spamujete u komentarima, unlucky. Koliko unlucky, brat. Better than Irvin, tako je Urgote, upravo si. Kako nema ruke. Lik je 0-12, ja mislim. Niko nije zaslužio GG Warpaint. Dva game. Znači prvi put da cijel dan imamo dva luza za redom. Znači ušli smo u Naimond 1-10. Daj da ga reportujem intentional feeding. Negative intentional feeding. Preloš si liče, ljudi. To je bilo to za ovom epizodu Jungle Age Zero. Ako vam se svidalo, palite taj like. Šta da se radi, mora da se dobije izgubi negde, ovo je bio 20. poraz. Jako tužno što dobijem ovako loše ljude. Da bukvalno ne mogu da ih iznese, igram junglera koji mora da farmuje, a on intuje život, tako da... Da nisu toliko intuovi lagano bi mogu da iznesem ovaj game, tako da... To je bilo to, mi se gledamo u sljedećoj epizodi Jungle Age Zero, a do tada, peace! Fools fear death, the strong will.